čući se s Nikolom, direktan razgovor s njim, kao i uvek, veliko poštovanje za što je uradio i u ovoj sezoni. Čestitke još jednom na odličnoj sezoni i nadam se, iskreno se nadam da će biti tu. Ukoliko ne bude, uvek se fokusiramo na momke koji su tu. Znamo koji nam je cilj, znamo zašto smo došli ovde i šta želimo. To je odlazak na olimpijske igre i to je jedina stvar koja nas zanima. Na to smo koncentrisani, fokusirani. A svi ovi prateći problemi sa kojima se suočavamo, ćemo ih rešavati u hodu i ići kao ostvarenje tog cilja.